Od ove godine imamo posebne pogodnosti za naše najmlađe. Besplatna škola klizanja koja počinje od 13 časova i 15 minuta do 14 časova, a od 14 časova do 16 časova takođe besplatna škola, odnosno treninzi hokeja. Što se tiče hokeja, sva zainteresovana deca mogu da se jave ovde na klizalište već od četvrtka, a besplatna škola klizanja počinje sledeći ponedeljak.